Idemo jako Kralj Elite, emisija koja nema laži, nema prevare. Idemo od istine, u stvari od laži do istine, da vidimo šta je produkcija i zbog čega danas nisu bacili eto naše čestitke Maje koje su bile, kao što ćete čuti na, kasnije, Tina će ih pročitati pa ćete vidjeti. Oni su rekli da je bilo tu dosta eto nekih prozivki, nekih napomena šta ko treba da radi, pa kao zbog toga nisu uneli te čestitke. Naravno imat ćete situaciju ovdje da čujete, Tina će ih pročitati naglas od svakih evo, ljudi, od svakih ovih grupa koje su poslale, pa eto je moju čestitku i videti je ovdje. Naravno, Tina, nemamo u stvari čestitke, ali imamo na telefonu slikano, tako? Eto. I tu sam. Tu sam. Ajde, ne, kaže, lijepa si Mare, moraš 25. Pozdrav Koprivnica, pozdrav za sve vas ljudi, hvala što ste u ovako velikom broju došli da gledate i čujete. Lijepa li si Mare, lijepa li si Mare. Idemo jako ljudi, valjda će se pojaviti neko iz ovih grupa, od najvećih eto grupa do sad koje su gledala i pratila reality kritičara. Imamo tu dosta njih, Tina će ih posle nabrojati. Između ostalog je i Đuli Pandora, Đavolica i eto sad da ne nabrajam, Skupljači Perija, danas nisam ih nešto video, ali nadam se da se slažu sa mnom, tako da... Slažu se. Pozdrav za Kosovo, Zoran Javorac, pozdrav Zorane, pozdrav Austrija, Wolfsburg. Lepa li si Mare? Ana Mn, pozdrav, pozdrav vas, Karići, Anson, Almas, ali nisam danas za ove bitke i na TikToku, tako da samo se posvećujem ovim ljudima koji su sada trenutno sa nama, koji gledaju i slušaju radio Kralj Elite. Nadam se da je zanimljiv i da priča sve samo lažine. Tu smo da ispravljamo tuđe laži, eto. Bravo, osmoje tebe, Kristini, Đavolica, samo realno, bravo, pozdrav Poljske, o, i Poljska nas gleda, grad Lublin, pozdrav, Tina, bravo, Sanjo, 670, samo gazi Osmane, samo udri po bagri, pozdrav iz Beča. Pozdrav iz Irske, Irska, idemo jako, gori Balkan, ali gori tamo Amerika, gori Australija, gori i gore, sve tako velike, eto, i kontinenti gore, večeras je emisija. Imate i vi, eto, šanse da postavite pitanje produkciji, pa ću ja pročitati, neko od njih je sigurno, ili neki od njihovih špijuna je sa nama, tako da gleda i sluša, pa posle prenosi tamo kome treba, tako da... Slobodno pričajte o produkciji, ja ću naravno, ili Tina će da prenosi vaša pitanja, a oni neka se pitaju zašto i kako ljudi toliko, eto, provalili su da je reality jedna igra bez granica, ali bar da ima, eto, da možemo i mi kao gledaoci da učestvujemo, nekad smo i mogli, sad više to ne možemo, guraju se neke lažne priče, neke nemoralne devojke se forsiraju, tako da, eto, ja želim svakom ko forsira tu te devojke da eto imaju jednu od njih u kući. Tako da... E, ajde, ja ću ti postaviti pozdrav, pitanja. Pozdrav, Brčko! Ja ću ti postaviti pitanja. Glavni špijun, kaže Milan. Milan, Milan, Milan. Ko beše Milan? Evo ako... Milana mi moga. Batistuta pita zašto im je izbor takmičara i učesnika najgori ove sezone. Eto, produkcije, čuli ste? Pa Tikar je tu, on je najveći špijun. Dobro večer, špijun. Pa gdje si bio ti do sad? Okrenut će na jugo ovi dan. Dobro večer, Dženana, pozdrav za Beč, idemo, 550 ljudi nas sada prati trenutno, mislim da ćemo pojačati, idemo malo da, kako se to već kaže, šerujte tamo ljudi da nas vide, da nas čuju, pa da, zaista gori Balkan. Ivana R66, hvala Ivanice,
Hvala tebi, brate, idemo jako, to. Ženana, čekaj, pozdrav iz Ahena, dobra, izvini, a ko je tamo moralna? Kristina 1203. Možda si u pravu, dobra. Pa tikar kaže zlo, Jaco, hvala Jaco, suočavanje Asmina i Aneli, Milan sve ljude blokira. Pa Milan blokira sve, od Milana je sve ovo i krenulo, ljudi, da vam kažem nešto, pošto je Milan se istripovao da sam ja Asminu pisao neku rimu. Ja, kao što znate, pišem te rimice, zeznam se kroz pesmice i ovaj, eto, to je neki moj... Neko moje zezanje na Instagram profilu gde eto tako kritikujem i otkrivam, skidam maske nekim od zadugara. Ali Milan, poznavajući mene da ja pišem te rime, jednostavno pomislio da sam ja Asminu napisao neku od rima koja je uvredljiva za njega. Nije me ni pitao, nije ni s obzirom da me pitao i molio da ga forciram na Instagramu kada je trebao da se vrati u reality kao i Milana. Kao i ovoga Mikija što je molio i sve ostalo. I sad kada se vratio, Milan je dobio, eto, verovatno veter u leđa, pomislio da je bitan i jednostavno prestao i sa mnom i sa Mikijem da se dopisuje. To su ti, ja mislim, eto, tako za mene loši ljudi iskoriste pa odu. Milan Patikar, evo opet Milan Patikar. Ne znam što ga ljudi toliko vole kada je to Patikar. E, ovako da kažemo ljudima da znamo. Evo ti, Kristina, moja supruga će se sada javiti, inače moj moderator trenutno, ovaj, ona će se javiti, nadam se da ćete je čuti. Možda priđeš, Kristina, tu malo iza telefona pa da te bolje ljudi čuju. Znači, pošto čitam šta pišete, pitate za Juli, pitate za Đavolicu. Juli je na poslu, ne može da se uključi, ali svim srcem uz nas. Znači, i čestitka od Juli isto tako nije puštena, također čestitka od Đavolice. Ja sam Đavolici sada pisala, ako je ona u mogućnosti da se uključi, znači pisala sam je na Viber, ako bude žena mogla, znači ona će se uključiti, isto sam i sa njom u kontaktu, tako da, ovaj, eto, znači, radi se o čestitkama u kojima ništa nije bilo loše, to su čestitke od ljudi koji su najjače stranice na Instagramu, koje su u stvari komentatori zadruge, to su stranice koje su čak i hejteri, koje nikada, retko kada su nečija podrška, znači i te sve čestitke nisu puštene, takođe i bila je čestitka od podrške Lady D, ja ću to sve pročitati, znači nikakve uputstva nisu bila niti bilo šta, jednostavno čestitke nisu puštene, to već zašto može osma da objašnjava ili vi, ja se s time ne bavim, ne znam, ali... Ja, ne mogu nija da objasnim, nije da li jasno. Misliš da nekom nije odgovaralo da se vidi da Maja ima čestitke? Pa i... nešta, među ostalog mislim, jednostavno ja kad sam počeo da ih kritikujem, to kad sam, eto, da kažem, zaratio sa Milanom, ne može onda ratio sa mnom niti bilo ko od njih, tako da, ovo, evo, zvoni telefon. Jednostavno, počele su ti problemi sa... Pinkom, gde me nema u portalima, više, ovo, eto, jednostavno ljudi su tako misle i jednostavno oni su navikli da im ljudi, da im se ljudi dodvoravaju, štihteju i ona, kako bih ja rekao, dupedavaoci koji su uz njih, oni prolaze, ovi što se malo, eto, što malo neće jednostavno da budu njihova desna ruka i da ih slušaju pomno, ovaj, jednostavno dobiju, kao i ja, eto, neku nogu dupe. Ja ću pročitati, znači baš se radi o najjačim stranicama sa Instagrama, znači čak su to neke stranice, pa eto Osman i Juli su godinama ratovali, ovaj, pa su sada dobri i znači jednostavno to nisu stranice, to nije podrška ničija, već... Dobro, to si već rekla, Tino, nema da se ponavljamo. Da, prvo, evo, ništa ću ti postaviti. Ima tu svačeg, ima tu i do mene i do Juli i razumeš, mi često kritikujemo ovaj, da, ali Maj nije unesena ni jedna čestitka. I sve ostalo, zato što eto, guraju neke priče lažne, gde se vidi iz aviona, kao što je recimo Anđela i Anita, Anđeo i Anita, to je meni priča totalno ono bez veze, ali eto, gura se Anita do kraja, Aneli će biti tu neka druga osoba, koja će osvojiti eto drugo mesto, Anđelo treće i to je neki moj evo pitanje moj neko naši mišljenje. Gledalci, znači za početak, ako možeš da iskomentarišeš suočavanje Asmina i Aneli
I ako možeš, znači, posle toga da iskomentarišeš kad se Anneli vratila u kuću, znači... Pa kao što ste vidjeli sami, tu se ne zna ko laže, ko pije, ko plaća, tu uopšte i jedan i drugi govore neke svoje istine, ima tu dosta prebacivanja kad dođe do... Primer dajem, Asmi nešto govori, ona ga prebacuje na neki auto, sve se zasniva na nekoj, eto, lovi tu i ko je koga prevario za automobile i sve ostalo, najmanje su pričali o ljubavi, kao što ste mogli da vidite, tako da ima tu laži, ima tu od strane Asmina, jednostavno moraju da se dodvora, kako sam ja video i stani, nije da odstupa od nekih stvari, tako da je gledao da bude, da ispadne ovde i pošten, a ovamo da bude prema Stani ok, da ne bi negde pogrešio, napravio grešku i dobio šutku od Stanije, što ga čeka u narednim mesecima sigurno, tako da ja se iskreno ne nadam i ne želim u to, ali vidim tu da neće biti od ljubavi ništa. Anneli isto... A ko ti se učinio tu, na primjer, pa više mi Jasmin govorio istinu, dok je Anneli stalo lažeš i na neko dranje htjela da dobije, eto, tu, taj duel, međutim, videlo se, ko poznaje malo te žene koje lažu, mažu, Anneli je žena koja je prošla sito i rešeto i vidi se da jednostavno, ja lično njoj nisam poverovao, više sam verovao nekih 70%, sam verovao više Asminu. Kao što ste mogli da vidite, i da je nerešena situacija bila. Mnogi od vas kažu, ajde, Anneli je više pričala istinu, Asmi nije i sve ostalo, ali kad je Anneli ušla u... Izvini, samo te pitan, koji su ti što kažu Anneli više pričala istinu? Ja takve... Pa moguće, ima ljudi koji podržavaju nju. Neću ja da ulazim u te njihove tematike, šta ti ja znam. Ali opet kažem, kad je ušla i vratila se za crni sto, Milanov ulazak, to se vidi, opet kažem, iz svemira gore, kako nju zastupa, kako nju diže i jednostavno priča neke laži opet za Asmina. Čuo sam i da je Asmin podneo neku prijavu za njega, to ćemo da vidimo šta će biti. Ali jednostavno radi na tome da Anneli bude žrtva i da ona otprilike uzme to neko drugo mesto kao Ana Čurčić prošle godine. To ćete vidjeti i sami ljudi, tako da... Da li ti se učinilo da kad se ona vratila u kuću da su svi čekali kako će Miće Đedović da reaguju? Pa jednostavno ja sam vidio ljude koji nisu mogli da veruju šta priča i kuma Kačavenda i onaj mali, kako se zove, Uroš, svi su bili zabezeknuti dok je ona pričala, nisu verovali... I mislim da su svi mislili i tada u tom momentu mislili da laže. Međutim, Milan ulazi s njegovom pričom, onda se svi učutkavaju. Naravno, znaju za jadac, niko neće da istrčava pred rudu. Naravno, već su naučeni šta treba da rade. Ustaje Mića, ustaje Đedović, to je opet pokazatelj kojim putem treba da se ide. Onda kad čovem da menja ploču, tu je i za Anneli, i za Janjuša, malo za Asmina, ali eto. Niko nije svoju istinu rekao i ono što je mislio sem, recimo Matora, koliko sam ja vidio, ustao i bila onako pravična i rekla ono što misli. Ovi ostali su mi svi bili nekako na nekom nivou realitija i produkcije i jednostavno ljudi neće da se kače, neće da gube honorare i ćute, provalili su da je to tako i da to tako mora. Da li si čuo kada je Milan Milošević rekao da je Suki bio gost kod onog voditelja na TikToku? Ja to iskreno nisam čuo. Kod onog voditelja nisam čuo to. Da, meni je to... Pa dobro, Milan... To mi je, poslale su mi stranice, znači ja to nisam čula, ja sam već zaspala. Ali je čak u jednom trenutku rekao da je Suki rekao da je Anneli kraljica. To sam isto videla po tim stranicama. Naravno da Milan zastupa Anneli, a pritom je dobio od produkcije nalog za pušenje malog i jednostavno brani, zastupa Anneli, međutim zastupa je i još zbog nečega, zato što se on već zakačio sa Asminom, pa se nešto i uplašio da će ovaj da mu baca bombe, pa je onda i mene zvao preko nekih ljudi, pa sačuvaj Bože, igrom slučaja,
Sreća je da ja te ljude poznajem i oni mene, pa nije došlo do nekih većih sukoba i ovaj, eto, pričali smo normalno, tako da se to lepo završilo. Danas sam opet imao neki poziv, opet od svojih prijatelja, opet srećom kažem da, eto, ne pričam mnogo o produkciji, ali eto, mene neće niko zaustaviti, niti je mogao, može samo da me ubiju i da tako ovaj, me učutka, inače na drugi način ne može niko da me učutka. Ja ono što mislim, to i kažem i ovaj, eto, ne diram nikog, nemojte da me dirate, inače ću se naravno braniti. Tedi, idemo jako, Tedi! Znači, evo ljudi pišu, da, jeste, rekao da je Suki rekao da je Aneli Kraljica. Znači, ljudi, imate na YouTube-u emisiju, jedinu emisiju koju Suki gostova, znači, to je emisija na kanalu Osmanovog Kraljevite. Suki indirektno rekao da je čovjek bio s njom, ono, prvo čovjek je oživio, neće više pričao o nekim svojim bivšim devojkama i kombinacijama, zato je samo u kratkim crtama i rekao, eto, između redova da je bio na neki način sa Aneli. Neko je da je bio u kombinaciji. Znači imaju ljudi, nek pa, nađu okay, na tom bio, kanalu i neka opet, pogledaj. Može ga shvatiti, čovjek je oženjen, ima decu i neće čovjek više da se petlja sa tim. Eto, to dok je bio možda neoženjen, mogu je da radi što je hteo, pa eto tako, te cure zvao. Da, ali nije jednog trenutka. Kao što ste vidjeli, te devojke dolaze na poziv preko Instagrama, onda možda mislite koliko je sati. Ako imaš keša, one su tu, one dolaze, čak nose i kofere, već se sele svoje gajbe, dolaze u vašu i eto. Ja sam neko ko je ovde iza kamere u ovoj emisiji. Asmin ne da voli Stanio, nego Asmin je odlepio za Stanio. Samo ovo da kažem, znači ja sam neko ko titlu emisije i ko... Hela, ne znam, ne mogu da počitam, u svakom slučaju hvala. I veliki pozdrav, moram opet da pozdravim ove ljude koji nas gledaju, radio Kralje Elite, hvala vam puno na vašoj podršci, mada eto, niste svi moja podrška. Kristina 1203. Kristina 1203. E, samo da prekideš me, me prekideš ti mene pa isto, da, ali ljudi, ali ljudi pišu da ti Osmane prekideš ljude. Okej, okay, ajde, znači, neću čuti, evo, ajde. Hoću da kažem da Suki nijednog trenutka nije rekao da Aneli Kraljica možete pogledati kod nas, to jest kod Osmana na YouTube-u u emisiji. E, znači, to si, ili imaš još nešto iz komentara? Lijepa si Mare i Duda, veliki pozdrav za njih dve. Hvala, hvala, Meli, hvala, lijepa si Mare. Kaže, evo te, do kraja će se Osman i Kristina pobiti. Ne, ljudi, neću, pa ne mi smo navikimo, kako? Tri decenije zajedno, kad ne bismo znali da funkcionišemo. Ovaj, tako da... Suki je igrao i pohvalio, pa dobro, neće, Suki je gospodin čovjek, on neće naravno da pljuje po nečem što je već iscepao ili kako bih ja rekao izgajtario, tako da svaka mu čast. Kristina, 12.03, hvala, hvala. Slažu si se da nema ovih silnih stranica. Pa opet kažem, mi smo tu da vedrimo i oblačimo u spoljnjem svetu, može ko šta, može da govori ljudi šta god hoće, ali... Eto, Juli, Đavolica, Tina će sad nabrati sve te grupe. Ovaj, da nas nema, ne bi bilo ni reality u spoljnom svetu. Mi smo tu da vedimo i oblačimo, opet kažem. Ali produkcija nas nešto neće u poslednje vreme. Mada produkciju boli uvo, njima je bitna gledanost. Njima su bitni ovi šerovi na YouTube-u. Tako da oni tu uzimaju kajmak, onaj pravi što se kaže. Tako da, eto... I što se mi više nerviramo, više i gledamo koliko sam provalio taj reality, tako da njima to sve ide u prilog. Jel da nema takih sranja po realityu, ne bi niko ni gledao, verujte. I iskreno da vam kažem, mnogo su manji... Viktorija, hvala Viktorija! Mnogo su manji pregledi ove godine što se tiče zadruge na YouTube-u nego prošle, neuporedivo manji pregledi. Neuporedivo. Dobro, ti to pratiš, ti si strategičar, ti se baviš ko šta, koliko zaradi... Koliko su zaradili prošle godine na YouTube-u, recite meni sad. Ne mogu ja o tome da pričam, niti od to... Otprilike? Ne, ja ne mogu da pričam o tome, ali to možete se da ukucate. Možeš meni da kažeš pa ćeš. Znači, ne. A reci mi. Ne, ja ne mogu da pričam o tome, ali prosto možda ukucate na YouTube-u i da vidite preglede koliko su manji ove godine. Znači, to nam govori o tome... Ne znam, jednostavno, mnogo sam povređen, ozlojađen i ovaj, eto... od strane produkcije, tako da ću razmisliti da li ću uopšte nadalje gledati ovaj reality program. Znam već unapred da će Anita pobediti. Anđelo ili Aneli drugo mesto, mislim, eto, nek se podele, da li treće ili drugo.
Tako da znam priču napred i verovatno ću odustati od sve ove priče, a sledeće godine možda se bacim na Hype televiziju i gledam, eto ono, imanje, znanje imanje, tako da mi to nekako mnogo zdravije izgleda ta priča nego ova ludnica koju gledamo. Jednostavno kažem opet, što više sranja u realitiju, više se gleda, neko gleda što se nervira, neko zato što to ne voli, nikom ne odgovaraju priče tamo da bude mirno, ja to sve razumem, ali neka bude i tako, ali nemojte da nas pravite budalama, nismo mi baš toliki degenerici, da dođe jedan Milan Milošević da laže tamo, maže i da laže njih, a što laže njih, nego će i nas napolju koji znamo situaciju. A najviše laže sebe, tako da lažem sebe da mogu bez tebe. Evo, ljudi masovno pišu u komentarima da će svi gledati Hype sledeće sezone. Ma dobre. Mislim, tako sam ja nešto pisala sa masom tih stranica, da ljudi jedva čekaju, da se nadamo svi da će to biti Mika, gledevi realiti. Mika, tako je, šta kaže Taki? Pa evo imam ti sliku i Takije da sam dao, daj mi ti nad, molim te, samo da pokažem ljudima da je bio ovde, da sam mu dao. To nije strašno, jebate. Pa nema šta, slika ćemo, pa postavit ću ja posao. Ne, daj mi samo da pokažem ljudima. Evo, vidiš, ti mi se meš, ja ću dugasim sa radio. I tato su ljudi upravo da se posvađamo. Ne, ozbiljno, daj, hoću da... Ovo je gori, ovo je radio koji govori istinu, brate. Nema ovde laži, nema foliranja. Naravno. Živore i narode, pije se Fanta. E, znači, a evo. A vozi se Opel Manta. Kristina, 12.03, hvala, Kriki. Još nešto moram da kažem, ako uspem brzo, onda me Osma ne prekine. Znači, ja sam svojeručno pisala te čestitke od svih tih stranica. Išla sam više puta da kupim te čestitke, tako da sam čak i ja, koja sam totalno onako, da kažem, jedna miroljubiva, mirna osoba, da sam ja lično povređena, jer sam moj trud je pao. Svi da meni jaja izgorela, da iskipila me, čovječe, voda mi je od pola litra otišla kad sam vidio da mi nema čestitke. Jesu. Zaboravi da se stavi jajna. Za malo kuću da zapali čovjek. Poziv bre da zapalim kuću jebote. Jepa si mare! Uso! Bukvalno čovjek za... Zove Erminu u live, pa Ermina nešto je nema, ona isto gleda sad iz nekog drugog profila. Ne, Ermininu čestitku nisu pustili. Ja, Ermini nisu isto bacili ni šolju, ni čestitku, ni ništa, isto je odavde išlo iz moje kuće. Isto sam ja pisala. Išlo je tamo. Tina, molim te, pokaži slike ljudima, možda nemaju Instagram, brate, hoću da znaju sve šta se dešava. Evo, pokazat ćemo. Nemoj da te opominjem dva put, molim te. Evo, pokazat ćemo, samo malo, znači, evo je, to su čestitke. Oni su grose šajze. Ne znam da li se da ovi... Tina, molim te, ja ću to sve da... To su čestitke, znači... Dobro, čestitke su vidjeli na mom Instagramu, hoću... Rekao si, možda nemaju Instagram, šta hoćeš? Hoću da vidim da je Taki bio ovdje, da smo udali ovo. Ma ne može, loša je slika, bre, čovječe, čovjek se ni ne vidi na slici, evo, pa normalno smo mu dali, ne vidi se na slici. Evo, kao što možete vidjeti, Taki ovdje sedi i ja sedim pored njega, to je bilo juče. Ne, preključe. Preključe, izvidite. Znači, on je dobio razlijice, čovjek je odnao razlijice, ali produkcija ili neko iz produkcije... Od nekog trio Fantastiko tamo, ko znate već u kome mislim, neko je to, eto, zabranio. Evo, ćeš sada da pročitamo čestitke? Evo, čestitke da čujete koje smo poslali. Jedna od čestitki je, pročitaj čija. Prvo hoću da znam, Tina, i ovi ljudi hoće da znaju koje su to grupe sve pisale čestitke. A to su verite mi ljudi... Evo, ako pročitat ćemo, znači, sada čestitku od svih admina koji su napisali za Maju... Ovako, budi ono što jesi. Čekaj, budi ono što jesi, to profil. Ne, čitam čestitku, pa na kraju čestitke kaže ko je poslao. Aha, dobro, mogla si odmah da kažeš. Ne, pa nima ih puno. Okej. Budi ono što jesi, ne živi kako bi zadivila druge, živi kako bi zadivila sebe. Na kraju krajeva svi odlaze, ostaju samo oni koji te vole. Sretan rođendan od admina. I onda krećemo. Đavo, samo realno, viner, moralne gromade... Vamo tamo šapice, medvedove mošnice, I am not for sale, Catwoman Balkan, Juli Pandora i profil komentarišem samo. I dole piše pozdravi lady od nas. Eto ljudi, to su bile jedne od najopasnijih stranica, žene koje baš ono se bave realitijem danonoćno. I ja mislim da produkcija nije ispala fair prema ovakvim ljudima, ovde nema nikakve preteće poruke, niti neke koje, eto, nemoj da se družiš s ovim, družiš se s ovim, ništa tu nije nešto što je bilo,
eto, na taj način upozorenja, tako da su ladno mogle da, eto, prođu ove čestitke. Idemo sledeća čestitka. Evo, samo malo, znači čestitka je, samo da imaju bilo koju, čestitka nema je... Nema informacije, pa nema ništa, samo eto, čestitka jedna... Evo, ovo je čestitka od naše đavolice. Evo, đavolice. Znači, svi pravimo greške, ali samo najbolje uči iz njih. Prihvati svoju prošlost, kakva god da je, zagrli svoje greške, jer su te upravo one naučile važnim lekcijama u životu. Poznato je da nisam ničija fan grupa, ali isto poznato da uvek pohvalim kada vidim da se neko promenio na bolje. Možda malo... možda malo ko tu ti kaže da si bolje nego prije, da ova sezona je najbolja do sada, ali trebala bi sama da znaš da je tako. Nadam se da u ovo malo... Nadam se da je u ovo malo vremena što je ostalo nećeš posrnuti i napraviti neku glupost, jer si zaslužila da jednom izađeš kao pobjednik realitija, da jednom izađeš kao pobjednik ne realitija, već same sebe. Pozdravi mi Đedovića, recimo da ga u paklu ekipa čeka, jer tamo gde je najbolje ako nas sve prime. Pozdrav za Lady i za Bojanu, možda je to bio pravo. Znači, evo, i za Lady i za Bojanu je bila ovaj, ista čestitka, tako da od to od đavolice. Pozdrav velike, ravno, pozdrav velike, šalje ravno iz pakla, đavo. Znači, to je na Instagramu stranice đavo. Dobro, ajmo još koju da vidimo koju ćemo da počitamo, Tina, pa da eto, nastavimo emisiju dalje. To će sve biti dokumentovano kod mene na storiju kad završim ovu emisiju. U roku nekih od 15 minuta, tako da ćete moći sami da počitate šta je pisalo. Maja, srećan rođendan, sve najlepše i najbolje od srca. Neka ti se ostvare sve želje, samo lagano, ne daj nikome da te zeza. Pozdravljamo Lady, puno volimo je. I naravno da je uputimo par riječi, a to je da je pravi prijatelji čekaju napolju. Onoliko koliko se daješ, trebalo bi dobiti i za uzvrat, zar ne? Tuđi ratovi nisu tvoji, jer tvoje borbe nitko drugi ne vodi, samo ti. Čuvaj i dalje, ali ne zaboravi da tvoja dela te odlikuju kakav si čovek i da netko gleda napolju i nije mu drago zbog tvojih odnosa u kući. Još malo ostalo do kraja, zato se aktiviraj, ali ne ide više starim putem, već više komentariši jer znamo da i tekako imaš šta da kažeš. Još jednom sretan rođendan, Majo, imate pozdrav od Ledine podrške, admina i Ledinih pravih prijatelja. Samo napred, cure. Eto, i Ledina podrška je isto poslala čestitku, tako da... Čuli ste, narode, niste još uvijek vidjeli, vidjet ćete na mom storiju kasnije, sve objavljeno, moći ćete sami da počitate i da vidimo moju čestitku Tinice. Evo, Osmanova čestitka. A da vidim je li si slikala spodnji deo? Jesam. Evo, ovako sam ja napravio čestitku sa obe strane, ja i Taki, znači to možda vidite. Ja i Taki, i sad kad se otvori ta čestitka, pisalo je šta ti na pročitaj ljudima. U Osmanovom fazonu, odmah moram da vam kažem. U nekom ovom fazonu zebancije, eto, malo je lima, malo stihovi, malo ovo, malo ono. Uglavnom, eto, bila je to poruka sa moje strane koja nije stigla zbog strane produkcije. Majo, ti si reality cvet, život ti se smeši i bit će ti lep. Kao mlada u zadrugu ti si ušla, momke si gazila, ponekad i mazila. Učinila si odluku pravu, kada si šerpu Marku stavila na glavu. Iz godine u godinu bila si zrelija, rehab za tebe beše zatvorska ćelija. Sada si Maja elita, za druge treba da te boli kita. Ti si sada elokventna, prepotentna, tvoja reč ima značaj, još par meseci pa se kući vraćaj. Ti si neko ko ljubav bira, ne dozvoli da te nekoga ovoga ajde svira. Nikad za ljubav ne moli, doći će i onaj što će kao Boga da te voli. Ljubav nije bus za kojim se juri, pa se posle kao u mutnoj reci na slepo gnjuri. Ljubav je lepa, ali nekad je slepa. Obsesija nije dobra, otrovna je kao kobra. Stanislav Miona, Stanislav Maja, to Maja nije put do raja. Četvrti čovek u toj ekipi, kao kafa na ringli često kipi. Taj čovek se zove Ša, stavite u tačku i reci Majo papa. Majo, Majo, više nekaki, znaš da tebe voli tvoj taki. Naravno, Majo, voli te i mama, do kraja Majo ide sama. Majo, srećan rođendan, pozdrav svim elitarima, Osman Karić. Eto, to bi bila moja čestitka koju sam eto poslao tamo. Eto, malo je bila i produhovljena, malo je zezanje, malo ovo, malo ono. Međutim, nije stigla tamo gde je trebala, ali verovatno Maja kad izađe vidjet će. Imamo još jednu čestitku, znači od Osmana i od Juli, princeza elite, želimo ti sretan tvoj dan, budi onakav kakva jesi, svoja, budi Maja M, ista, drugačija, dostojanstvena, luđa.
Hvala. Znaš, da li sama ili ne, koga briga, sve dok je tebi dobro. Kada ne bude, znaš i sama. Budeš ti na vrhu, a vrh nije samo reality, dominiraj gardom, riječima, dominiraj tijelom i dobrom dušom i miniraj. Dominiraj, jel to možeš? Žele ti oni koji dominiraju Instagramom, kraljica Juli Pandora i kralj Osman Karić. Ekipa Kralja Elite, Osman Karić, Juli Pandora i ostali admini. To je bilo od Juli Pandora i od mene posebna čestitka. Tako da, eto, ovim putem Nado, hvala, pozdravljam Juli Pandoru, koja trenutno ima obaveza, nije mogla da se javi, ali voleo bi da se javi neko od ovih adminki, pa da popričamo malo o ovom dešavanju, šta se ovo dešava, zar se lažimo, sve rešava, pitanje je sad. Evo, oni ti opet traže mišljenje o slučavanju Anja ili Jasmina. Pa, mislim da je bilo foliranje sa obe strane, ali da su na neki način govorili oboje istinu. Ali eto sad, mislim da je Asmin malo više govorio istinu, baš što se mene tiče. Tako da, ima dosta Aneli putera na glavi, ali ono kasnije za crnim stolom od Milana, što nije bio realan, pa da kaže isto ovako kao i ja, bilo je laži i ovde i onda, bilo je istina i ovde i ovde, međutim on je sve svalio na Asmina, kako Asmin lago, čak i dodavao neki laži. Jednostavno, brani Aneli i zbog produkcije, a brani je i zbog sebe, zato što je u svađi sa Asminom još od samog početka, pa eto, jedva je dočekao verovatno da opet priča o Asminu, da opet bude na glasu i Vitek u stasu. A kaži mi, oni se pitaju, šta ti misliš, zašto oni podržavaju Aneli, da li imaš ti neko mišljenje o tamo? Zašto je forciraju? Da. Pa ja, ljudi, vi treba da znate na samom početku koja im je priča najinteresantnija, ko dođe sa baš onom interesantnom pričom kao što je ona došla. Vidjeli ste i sami da je Asmin i pre stanje imao devojku na koju ona nije obraćala toliko pažnje. Dok se nije zakačio za staniju, onda je njoj lampica se upalila da na tu foru možda uđe u reality. Javila se tamo Đedoviću ili kome već lepo Mići. Oni su ih preporučili, došli su u Beograd, odveli su je tamo gde treba, u onu kancelariju broj 1 ili već ne znam da li 2 ili 1. Tamo su se lepo izdogovarali i odmah se prave priče ko otprilike treba da bude pobednik, a ko drugi, ko treći. Tako to se zna, sve se to zna unapred, samo eto, ako se malo uključite mozgom, možete da vidite da je to sve. Čim Mića nekog forsira i Mića prihvata nekog i brani ga živim telom, brani ga srcem telom, brani ga, sačuvaj Bože, kao što on sad radi sa Anitom i Anđelom, znajte da je to priča koja ide tamo na prvo mesto. A kaži mi, evo pitam... Jer oni od crnog prave belo, tako da jednostavno ne možeš i ništa, to je jednostavno, možda bi ja to radio, opet kažem, da imam ja svoj neki reality, da ima neke priče koje idu, koje se prodaju narodu i javnosti, naravno... Evo, kažu neki, ovde pišu, mi ćemo realno čitati komentare, nećemo čitati samo one koje zvale, kažu, mi će branio i tvog Stefana. Mi će jeste branio mog Stefana, ali moj Stefan je gura na prvo mesto, bio uz njega i mi će i dan danas voli Stefana, ali ne mora da znači da ću ja da branim Miću, zato što on voli Stefana. Ja pričam onako kako vidim, možda ja nisam u pravu. Da, onda kažu ovde, zašto misliš da je za Ivana Marinkovića, jednostavno da njega tako gase, da... Ivan Marinković je istina u realitiju, sada, znači čovjek istina. Sve što on priča i što bi ustao da kaže, to bi rekao i ja. Međutim, oni mu ne daju da kvari njihov tu proceduru celu i da im kvari sistem realitija i tu priču. Jednostavno, on bi ih stalno gasio, možda bi normalan čovjek stao pa razmislio, čekaj bre, možda je ovaj Ivan u pravu. Međutim, oni vam serviraju jednu istu priču, kao kad vam puste one turske serije da se s njima, eto, bavite, a ne bavite se svojim životima i onda sve ode u dođe ova. Zašto misliš da su doveli Zolu? Zola, samo da bi smirio Miljano da eto ne ode baš tako rano kući. Ne vole ni Miljano to koliko vi mislite da vole, jednostavno Miljana je tu, ona pravi one klipove dobro idu na YouTube-u, idu
klipovi se prodaju, ti smešni klipovi, ti... Da nema Miljane, ne bi ni bilo tih ludih klipova. Ono, evo sad i Šajih je pravio do skora, sad se malo pometio. Ali opet guraju Šaj. Đavolice, pozdrav veliki za tebe. Nek se uključi ako može. Eto, ako može Đavolica, ona je jako rečita i elokventna što se tiče ove teme, pa ako bude mogla da se uključi, ja bih voleo da eto i narodu nešto kaže, možda čak i pametnije od mene, tako da eto. I čak, Viktorija... čak je i Stanislava porodica poslala čestitku za Maju, oni to nisu uneli. Pa nisu uneli, ali zato sad na portalu prodaju tu istu čestitku. I kad bude pregleda... Ne samo čerka, nego i njegova porodica, znači snaja njegova je napisala... Pa nisu uneli zato što oni imaju svoj sistem, razumeš. Neće oni ni na Maji da pokaže koliko ona ima fanova i svega ostalog napolja. Jednostavno oni treba da pomisle ljudi, oni su unutra, da nemaju nikog, da eto... Ja mislim da ne bi uneli ni Takijevu čestitku, samo da su mogli da ju ne unesu. Zašto mrze Bojanu? Pa zato što im opet ne mrze oni nikog, oni imaju te priče svoje, ne mogu da kažem da mrze ljudi, taman posla, daleko od toga. Jednostavno imaju priču Anitu, Anđela i ne sme ništa da im stane na put, a Bojana je često sklona da ustane i da priča neku, eto, po meni istinu o Anđeli Aniti, da je to lažna priča što ćete vidjeti sami. Anita je posesivna u ljubavi, tako da isto nije neka ljubav u pitanju izražena kod nje, ali ta obsesija i posesivnost je mnogo jača, tako da, a kod Anđela nije ljubavi, daleko od toga, Anđeo igra igru isto, koju ne bi me čudila dobio već na samom ulasku, ako može to da uradi, to bi bilo dobro za reality, on je to poslušao i počeo da radi to. I sad će tako terati do kraja dok ne izađe napolje, dok ne bude ono narod pita ili kako se već zove na emisija, možda će i pre toga da raskinu, ali posle te emisije svako svom domu ide, tako da doviđenja, prijatno. Vidjet ćete ljudi sami, pre ili kasnije, da sam ja bio u pravu. Da, s tim što bih ja ovaj... Pa Janjoša, oni ne zna zbog čega, verite mi, on se pogubio totalno. Ba se pogubio. Te brani, te kudi, te ne zna. Uglavnom, njemu se ceo reality zasniva na toj nekoj seks varijanti. O Ziki, pa ne mislim ništa. Ne znam ni ko je Zika da bi ga, eto, da bi mogo da pričam o njemu, tako da... Ja mislim da Anita... Zašto Milan laže? Pa Milan laže zato što laže. Jednostavno, pravi priče... Laže tamo njih, u stvari ni njih više ne može da laže, ljudi su provalili sve, tako da, ali moraju da ćute, jednostavno, kogod se malo pobuni, gubi honorare, tako da, ljudi vole da, verovatno, da izađu s nekim parama, da ne izađu baš sa nulom. Zato što Nina tako kaže, to ste vi rekli, nisam ja, neću da pominjem tu osobu, mogu da ih pominjem kao celu produkciju, znači pojedinačno neću nikog, tako da, jer ako bi počeo da ih pominjem, onda bi to otišlo mnogo daleko. Mislim da ipak Anita ima neku možda malo veću... Evo, daj, skini mi ovog pederaša Mladena, molim te, daj, napuši ga kurcem. Skini tu pičkicu. Jebo ti, Stefan, mater. Da li je matura znala za priču? Pa ne može niko da odglumi to. To zaista, čuo sam da sumnjate da su svi u nekom tandemu, što bi se reklo da su u dogovoru, Anita, Anđelo i matura, to ne može da se glumi, ja mislim... Pogotovo ako se neko voli, ja mislim da se matura napalila, baš se napalila na Anitu, tako da ne bi ona mogla da glumi, a pritom da je neko bude sa njenom devojkom, daleko od toga. Nije Ani, lepo si mu rekla. Da li imaju pucu kako da rade, šta da rade u produkciji? U produkciji, kako mislite, od koga
A produkcija je, znači, ono, najveći nivo tamo, pijedestal, tako da oni donose odluke. A Mića i Đedović izlaze često, često izlaze na kapiju, dobijaju nove informacije, tako da to znaju i ovi tamo igrači, ali i ćute ljudi šta će da radi. Miljana izlazi kad god je se čepne ili kad se pije pivo, ona izađe napolje. Šta kažeš za reality manje na Hype TV? I za novu sezonu? Pa Milan glumi svačijeg prijatelja. Milan je svačiji prijatelj, ničiji prijatelj. Tako da, eto, imao sam dosta, sedao sam dosta puta s njim, nikad nisam imao. Bili smo ono okej, međutim od tog dana kad me kao blokirao, zato što sam ja kao pisao Asmina neke recitacije, neke rime, a nisam. Blokirao me, a nije me ni pitao da li sam to ja uradio. Tek posle se izvinjavao kako je shvatio da nisam. Posle jebanja nema kajanja, Milane, doviđenja, prijatno, to ti je to. Stavio sam tačku na to, mada eto, moram da ga pominjem, zato što ga i vi pominjete i zato što se on, eto, ušao je, vratio se na velike vrata ponovo kao voditelj. Opet kažem, ne mogu da... Možda je loš kao čovek, ali je jako dobar za to mesto voditelja i to ne mogu da osporim, tako da svaka čast na voditeljstvu. Ume on da zavrti reality, tako da na to mu svaka čast. E sad, što je on loš čovek, to je druga stvar. Loš čovek prema vama možda bude samo onoliko koliko mu dozvolite, tako da ljudi, pazite se kome šta dozvoljavate i koliko. Dobro, ovak vam te imati. A šta misliš da Janjuše onačešnje ovo što je imao te ispade pijan i to? Da li je Stanisav uzeo lovu napred? To zaista ne znam. Svetlana Lazić, moja sestra, ista jedna od tih grupa, jaka grupa od samog početka. Bila je nekad u nekim drugim realitima pa je nastavila, eto i ovde. Ko je ovo St. Rose? Hvala, hvala, hvala Rose, hvala na ruži. Đedović moguće, za njega, Đedović zna gde đavo spava, tako da, verovatno kod njega u stanu, u njegovom krevetu đavo spava, tako da, sve sam vam rekao ovim putem. Marinjo 989, hvala Adise, hvala brate, idemo jako ljudi, hvala na gledanosti, hvala reality. Čekao, ne mogu sve da stignem, Tina, ako nešto promašim. Pa ja... St. Rose, hvala. Hvala, idemo jako. Nije St. Rose, nego piše da ti neko poslao ruku. E, jebi ga sad. Engleski, znaš da sam zaboravio od jutra. Znao sam do juče, Tina. Evo, pitaju ti gde si kupio trenerku. Pembolini, a trenerka je Bognerova, kao što vidite. Kupio sam je nekad. Pa ima jedno dve godine. Kupio sam je u Amsterdamu. Još šta je ovo, 1100 000, šta je ovo ti, na kojoj broj? Pa tako se zove profil. Hvala, hvala, 1100 000 ili 1 000 000... 3 keca i 0. Pa da. Zašto je produkcija... Šta mislite za pretnje utjecaje ex-mužima koju upućuju kad Čevenda i žena? Ne znam, da ja mislim jednostavno da se ljudi tamo opuste i da ja, eto... Ja bi za to udario neke zabrane i na tome bi uzimao honorare, a ne na istini koju ljudi hoće da iznesu. I ne bi gasio nekoga, smanjivo i mikrofone, ko žele istinu da priča. Ali bi za to, da pominjanje tuđe dece i nekih ljudi iz kuće koji nisu učesnici reality, ja za to bi isto kažnjavao. Tako da, nešto mora da se promeni na bolje. Pa makar eto na to, da ne mogu da vređaju u decu. Jel, čekam da Matura sazna istinu o Đedoviću. Ma nema veze, Matura će breći preko toga. Đedović je njima, pa znate i sami da oni znaju da Đedović produkcija idu kod njega i govore, uvek mu govore kao nešto se pravdaju, neku svoju istinu, a znajući da će Đedović to kad tada iznese, a to im odgovore u realitivu. Tako da sve se tu vrti u krug, sve ima zašto i kako. Naravno ću gledati manje, ako me ova, jednostavno ako prestanem da gledam elitu, okanim se, verovatno i hoću, zato što tu više ne mogu ništa dobro da vidim. I ono što sam se do sada, eto, ja sam gledao, ne mogu da pričam na svom Instagram profilu, ne mogu
Ahmede, ne igram, što su zapeli ljudi da igraju ove mečeve, strašno. Koliko, dakle, dece mi ja vređili? Nisam siguran da je Sandi namještena pobeda kao je niti ove godine. Pa o tome ne bi da pričam, pobednica mora biti zdrava, tako da, eto, ovim putem pozdravljam Aleksandru Nikolić i želim joj, eto, da ljubi svoje dete i da uživa u njegovoj sreći, jer to je i njena sreća. Pozdravljam i Filipa Cara, tatu tog istog deteta, tako da, eto, veliki pozdrav, nadam se za tu porodicu da će da dođe i do nekog venčanja. I Sanja Golo kaže, u Litiji sve same laži i prevara. Da, ljudi, ali mi to gledamo. Oni nas, što nas više lažu, mi više gledamo. Povratak Dušice. Pa dobro, i Dušica je za to mesto isto elokventna. Ne može da je promeni ni niko na tom mestu, tako da šta god Dušica radila ili ne znam šta već, zbog čega je ono prvi put dobila šutku, opet moram da je pohvalim. Žena, na što se mene tiče, voditeljka number one, što se toga njenog mesta tiče, tako da ovim putem pozdravi za nju. Gde je Stefan? Stefan, ko zna gde? Ma kako ne gledaju? Svi koji ne gledaju, oni najviše gledaju. Kaže, pobilice, Zola i Miljana slomila mu naočare, ne znam da li je istina. Ko? Tako pišu ovde gledalci. Eto i to, ljudi. Oni kad je bilo ono, aj sad je onaj problem prošlogodišnji, daleko bilo, ali eto, neću i da spominjem to u stvari, šta se desilo, pa jednostavno veliki šef je ušao i rekao da najmanja sitnica, najmanji pokret nekog fizičkog nasilja će biti kažnjen izbacivanjem. To je trajalo tih nekih mjesec, dva. Se reality nije završio, počeo ovaj novi reality, međutim vidimo da tu nema ništa od toga. Neko bude izbačen zbog pogleda iz realitija, a neko, eto, kao Miljana, kao neki drugi imaju neke privilegije. Znači da reality nije isti za sve, tako da, eto, i to možete da vidite, a kao što ni svet nije isti za sve, tako da ni reality nije isti za sve. I neko može da bije, neko može da udara, da lomi, da, i sve se to gleda kroz prste, pa čak i onaj udarac sad posljednji za ša, isto se progleda kroz prste, tako da, eto. Kaže, sinoć je Miljana udarila Zolu posred face, danas mu kune majku, užas. Ma Miljana je opasan igrač, ja opet kažem, Miljana je, ja dok sam radio u Amneziji, meni je Miljana onako bila draga, nisam ni verovao da će mi biti onoliko draga, jednostavno mi je prirasla k srcu, ali tad je u tom periodu bila okej. Međutim, Miljana možda bude jako opasan igrač, jako opasan prijatelj ili neprijatelj, tako da Miljanu bolje držati uvek nekako po strani nego joj biti ni prijatelj, ni neprijatelj. Jer ume da ga zavuče Miljana s leđa, onako, Amel, Omer, hvala, hvala. Pa ne, tada nije nešto bestela, nije pravila sranja po kući, zato kažem. Bila je onako okej sa Zolom, pa i na neki način možda zbog toga bila onako smirena. Ima periodično, nju hvataju lutke. Znači, su ovi naši gledalci. U Đedoviću mislim da je produkcijski igrač i da je jako dobro to radi, svaka mu čast. Što se tiče spoljnog sveta, Đedović je meni onako, ne mogu da kažem, prijatelj, poznanik, onako, ne mogu ništa kažem loše za njegov spoljnog sveta. E, dolazi kod nas kući par puta, viđali smo se i po restoranima, bili na ručkovima, tako da za Đedovića mogu sve najbolje da kažem. Ali reality je već druga priča. Ja komentarišem ljude u realityu, ne van. Možda je Janeli super lik, dobra devojka, drug i sve ostalo, ali ja je gledam u realityu i tako procenjam situacije, skidam maske i kritikujem ono što vidim.
Osmoje, naši gledalci pišu, kaže, treba Kristina da bude voditeljka i Manja ima divan glas. Ko je? Biće, biće Dejan Dragović i ko će još biti? Neka ženska? Nives Celzijus. Nives Celzijus? Ja, moguće će ona biti. Pa čega će ona biti voditeljka? Pozdravljam Sašu Mirković, dobro Kristina, zavodite kako farma je glas, sve, nije farma, kako se zove? Imanje. Imanje, znanje imanje. I Vesna Rivac. Jedan par, Osman i Kristina, kako ona može da bude drug kad je drknula čovjeka, da robi ja. To su sve priče, nemamo pouzdane izvore, tako da, to jest, imam ja neke njene sudske papire koje, eto, držim onako u šteku za ne daj Bože, ali tu sve piše koliko para, koliko ljudi, koliko ovo, koliko onog, koje su tu ekipe bile, da li ovaj klan ili ovaj klan, sve to piše na nemačkom jeziku, tako da imam dokumentaciju celu za se mislili da nisam obavešten. U Tuzli, šta mislim, šta je bilo u Tuzli? Ma nećemo da komentarišemo te stvari, znači ne daj Bože, sačuvaj Bože, da ne pričam sad, ova emisija treba da ide na YouTube, ne daj Bože. Zaista ne znam o čemu se radi. Porodično ubistvo, znači... Nemoj to da me pitaš, brate, nisam ni video, ni čuo, ni ti želim da gledam to. Ilija Čvorović. Hoće telefon da pozvoni dva puta. Ko je Ivan Dubaj? Pa ne znam zaista. Nikad čuo. Stefan liči na tebe, Osmane, hvala, hvala, drago mi naravno. Pa na koga će? Neće na poštara. Miona, mišljenju Mioni. Pa mišljenju Mioni, jednostavno, kad je bio Stefan tamo u tom realitiju, bila je trojka, mišljenje mi je bilo super, nisam ga ni menio ni ove godine, sem da vozi ovoga ša, vozi ga samo tako, vozi ga na jednom točku. Tako da, ni tu od ljubavi nema ništa, ša zatreskan, isto opsednut, obsesija, pod hitno neko lečenje, psihijatra i to je to. Šta kažeš na Žanino ponašanje prema Marinkovićima? Psovanje gledalac od strane Ša i Janjaša. Pa šta da kajem, ljudi, morate njih da shvatite tamo, oni su zatvoreni. Jednostavno, ako ne mogu na produkciju da psuju, onda mora negde drugi, na neko drugi da strada, tako da eto, narod strada. Zato što produkcija često kaže, narod kaže, narod kaže, a sve što produkcija kaže, otprilike laže, tako da narod kaže suprotno, ali oni misle da je to istina i onda naravno dođe do tih psovki naroda. Koji narod, mislim, on ne vidi ko je to. Goga Simović ima isto mišljenje kao i mi. Hvala, Gogo. Evo, mnogo njih... Koje će mesto uzeti Miljana? Pa ako ne bude izbačena do kraja, a nešto sumnjam, jer Miljana će im trebati do zadnje nedelje ili dve poslednje. Tako da ako napravi neku glupost kao što je do sada pravila, bit će izbačena verovatno. Jednostavno, tu produkcija opet dobija svoj deo kolača, ne plaća Miljanu, ne plaća ovog sad što je izašao, kako se zove ovaj momak? Miljanu plaćaju, sigurno. Misliš da je plaćaju? 100%. Pa dobro, ali... Pa Miljana možda bude tu, ajde da kažem, 7. 8. mesto. Munjez, da, eto, dečko izašao, nije ni čak, dobro, uhvatio je, ajde kažem, uhvatio je ovog malog uroša za uvo, ali ga nije udario kao Miljana što zna da udari, a Miljana i dalje tu, a on zbog uveta, pa evo i Stanislav je vato za uvo ovog uroša, zašto on nije izbačen? Mislim, ne daj Bože, ne želim nikom da bude ni Stanislav, ali ako je za sve isto, brate, onda mora da bude za sve isto, ne da ovaj, nekom se prašta, nekom se dodaje i izbacuje ga iz realitija. I sinoć je Zola udarila, kaže, dobro.
Zola, Zola, njemu nije bitno mjesto, on da uzme keš i da izađe da opet zuji, da Jurca Sojke i da ono njegovo ode negde za Beč ili gde već. A svako tamo ulazi naravno za pare, niko ne ulazi za ovaj, kolače, slatke i to. Ali pitanje je koliko njih izađu s parama. Ja mislim da jedno 70% izađu sa nulom. Pitanje je zašto nisu unali čestitke i zašto su... I šaj na, za srnu na uroša. Okej, okay, pa evo i ša. Ako treba i njega su trebali onda da izbaci. Ali nemojte jedne da izbacujete, a drugi da ostavljate. Ali ako nemaš priču neku dobru kao ša u realitiju, ti si izbačen, ali ša treba da ostane tu da jeste i treba još da ga kidaju, da ga onako pangluju na fino i da ga... Eto, mišljenje o Kačavendi, pa ima mišljenje, ajde, kako sam imao ranije dok je bilo na polju, ovo je sad super. Mislim da je dobar govornik za crnim stolom, bit će u nje nešto u sljedećem realitiju. Prvo je prvi put, tako za prvi put je baš ono elokventna. Ima dosta znanja, ima dosta ulice, ima svega i svačega. Jednostavno, takav igrač treba realitiju. Viktorija, hvala Viktorija. Zašto Paula i nisu dobile para, znači se... Pa evo, pitajte njih. Evo, pita neko, Kristina pita zašto Paula i Monika nisu dobile pare za učešće u zadnici. Pa jednostavno što su mislile svojom glavom, zato i nisu dobile. Bebica i Teodora. Pa tu je neka, Bebić se odlepio za Teodorom, Teodora gura priču svoju koju ima, izguraće do kraja, kad izađe Bebica, arivederci, Bebica, ne daj Bože, mora da ima pratnju neku da čovjek ne bi izvršio neki suicid. Mnogo se zaljubio za Telambasuse, jednostavno devojka je za njega ono vrh vrhova, tako da bit će problema s Bebicom neviđenih. Bić ti be. Čekaj da ima. Ljudi, jeste tu, pišite, reci im da piše. Kako nisu 900 ljudi na vezi? Da, ali bukvalno ti je izašlo ti nešto belo. Ma ne, bre, samo što sam stavio... Nemoj da stavljaš uopšte više. Ma idi, jebem ti cigare. Nemoj da psuješ dugo. Sve okej, okay, hvala na obaveštenju. Tina pretrnula da me nisu bagovali. Pa brzo se ja vratim, ja sam ovaj kao Mornar Popaje. Pozdrav tebi, Tajland, sad je okej, okay, Juli Đurić, hvala. Tifa, pozdrav, Tifo, Nevena, pozdrav ljudi, svi koji sada pratite, pozdrav, pitajte nešto, eto da nešto zanima. Ahmed bi da igra, ali ja igru, ja sam za ove ljude koji nas sad gledaju, tako da vidi ga, Ahmed je uporan. Ahmed kaže, zašto stalno prekidaš Kristinu, ne daš i da postavi pitanje? Pitajte, gledalci. Mnogo sam realan čovjek, kaže, što se zbacili predsjednik? Pa evo, predsjednik isto dečko bio, ja lično nemam, eto, ni nešto ga ne hvalim, zato što je, kažem vam opet, predsjednik je imao sa Stefanom neki duel, on je neki, kako se već to kaže, onaj... Haker, čak je Stefano i uzao bio ovaj profil, pa je Stefan to posle vratio, nemam pojma kako. Stvarno nemam ovaj razloga da ga hvalim, ali ja gledam reality, kažem, bio jedan od učesnika koji se bavio stvarno i nije bio glup, niti mogu da kažem da je glup, inteligentan dečko. Jednostavno pričao ono što je hteo da priča, smanjivali mu bubicu, ovo ono, samo što je rekao, za produkciju on je dobio ničem izazvano, eto, izbačenje. Samo iz razloga zato što je smetao produkciji, dobio šutku. To ja mislim sad. Da li je to istina? A koliko se dobro razumem u reality, to je tako. Evo, predsjednik juče na storiju sa Željkom Mitrovićem. Pa eto. Ba on ga već pripremio za neku novu. Čujem da ima sad i on pravi neku... Pa to je farma. Farma, a? Ja mislim da je potpisao osmicu.
Goci Stanislava, to nisam vidio. Predsednik je, kaže, udario na Đedovića, zato je izbačen. Moguće. Mm. Pozdrav, Osmane, Refika. Čekaj, šta moramo da imam? Čete mi ovo ime. Refik. Ujebate, nisam puno naučio. U svakom slučaju, hvala za ovo, jer sam realan. Hvala, hvala. O Džekvino ponašanju, pa naravno, šta bi mislio Džekva? Jednostavno, moram da priznam, eto, majka je pa je došla da brani svoju čerku, malo ishitrena, to bi možda ja uradio za svog sina. Nije razmišljao o posljedicama, tako da je ušla, eto, onako, srčano da odbrani svoju čerku. A čerka je bila juče. Pa dobro, bila je, naravno, i ja sam mislio da će dobiti i ona šutku zbog onog ponašanja. Međutim, eto, što se mene tiče, opravdano je, ali opet ne mora da znači da je u pravu. Jednostavno, majka i povređena je kao majka i jednostavno, dete se povlače po realitiju. Mada i ona mora da kaže da je to dete njeno, dete realitija, da je odatle počela, odatle počela da bude prepoznatljiva i izlaskom i same te zadruge, ona je postala ta pevačica, da nije bila u zadruzi. Ti je poslao zahtjev. Da, ne bi, da nije bila u zadruzi, verovatno ne bi bila ni tako poznata. Čekajte da... Naravno, ljudi, treba da znate Pink koga ne podržava i ne gura, taj neće da dogura mnogo kao pevač. Čekaj, nađi mu đavola. Evo nam je đavolica, ljudi. Samo da se javi đavolica. Gori Balkan. Jel gori, gori moja cigara. Gori, gori, svet gori. Znam, što se ne izgasi ova kamera crna, što je? Je li izgašena kamera, ili? Da imaš neku kao kotkicu, ali se ne vidiš, mutno je. Piše đavo. Piše, piše. Koji je ovo? Piše, dobroveče, đavolice, dobroveče, ti želim, eto, drago mi da si se pojavila ovde i da ćeš evo sad nešto i ti da kažeš, dosta sam ja, eto. Da se kaže, nisam da prekidaš. Neću da te prekidam, pričaj šta hoćeš, evo ljudi te slušaju. Ako bude neko pitanje... Čekaj, Osmane, ja tek sa roditeljskog sastanka, ne znam gdje sam došla, gdje sam pošla. Ćao ekipa, čao, čao. Evo mene. E, znate vi kako je kod mene sunčano? Neće djeca da mi spavaju, misle da je jutro. Katastrofa, tako ja se ganjam s njima, tako da neću moći dugo jer nisi još zaspali. Ništa, ali... nemoj, kako tebi odgovara, samo eto, drago mi da si se pojavila i da kažeš ti nešto, da ne budem samo ja, eto, neko ko kritikuje i ovu elitu i ovu produkciju i sve ostalo. Jao, e, znači, evo... Kaži mi samo jedno, sad nemoj... Molim? Kaži mi zašto naše čestitke nisu ušle kod Maja. Koje je tvoje mišljenje? Ja sam Kristina pisala još kad smo pisali te čestitke, rekao Kristina neće nam unijeti, to ti garantije. Kaže ona, ja ću, kaže na ramu. Šta je došao kod nukće? Šta je ovo? Da ne upiraj se. Prepadaju me ova djeca, rekao srušim kuću. Rekao neće nam unijeti, nema šanse kad vidi koje su grupe u pitanju. Znači, i to nam se upravo i desilo. Nismo bili dobri, da, slažem se. Znači, prije svega mi nismo ničija fan grupa i ja sam šta više tu u čestici napisala. Znači, da samo potvrdim još jednom da ne misli ona da sam ja podrška, kao što je Đedović se bio na furu, da sam njegova podrška, a mi se zafrkavali, razumiješ? Rekao, mislim, ono, imali smo komunikaciju i sve to stoji, ali kakva je crna podrška, ja sam bila jednom podrška, zna se kome i više nikad nikome. I ja mi rekao napisati čestitke, doduše Đulija je prva napisala ovaj... da je s tobom se dogovorila za čestitku. Ja govorim, pa hajmo i mišla da ne, ono, realno zaslužila je ove sezone. Znači, ne moramo biti ničeva podrška, ali možemo reći, je, bravo jebote, na sve ove sezone, ono, dobra si, kakvi se unutra ima ti zlato, druže, ove godine, da se ne lažemo ništa. I tako se mi dogovorimo, mi imamo tu neku grupicu i tu se činom sa ovi, malo hajmo reći, onaj admini koji su duže vremena i koji su ono, aktivni. Nešto da kažem najbitnije, da ne bilo ko smo mi, šta smo mi, pošto znaju tako grdit malo. Ali zna se realno ko smo i šta smo, nema veze. I hajde, napišem ja prvo čestit kocevi, pošto neće nikoga pozdraviti Đedovića, ti znaš da sam ja rekla, pošto su me prošli put pljuvali, neko svaki put kad napišem čestitku, ja ću Đedovića da pozdravim. I nisu oni htjela se potpišu, rekao nema veze, ovaj samo od mene, a drugu napišemo kao svi zajedno, kolektivno. I to je trebalo, jel, danas da uđe.
I čuli smo i da je taki bio sretan kad je vidio dobar toliku podršku, posebno od tih admina i od svega toga. I mislim, svi znaju, apsolutno smo mi veliki ono, hejteri, pojedini ljudi, ali pogrešno nas ljudi shvataju. Kad kažeš hejter, oni misle da mi samo hejtamo jednu osobu. Ne, ne hejtamo jednu osobu, nego hejtamo to što su radili u tom momentu pojedini ljudi. Pa da li to bila Maja ili bila Anita ili bio Anđelo ili bila Matora, nebitno je. Znači ja ne hitam Matoru, jao, jesi debela, jesi ružna, jesi mala, jesi zdepasta. Ne, ne na taj način. Ali druže, ako vidimo da radiš nešto pogrešno u tom momentu, tu smo mi, komentatori tog realitija, koji više gledaju te neke zafrkancije i gluposti, nego hajmo reći te neke dobre strane. I bilo nam je volja, jel, da pohvalimo Maju, jer vidimo šta se dešava unutra, da pokušavaju da izvrću sve moguće priče, da sve proveličavaju, da iznose neke informacije koje realno ne postoje, dok uzdižu druge ljude s nekim informacijama koje također ne postoje, što smo vidjeli neku noć. Ja. E, tako smo mi poslali ti lijepo čestitke, sve nisu nešanja, naravno, nismo ni očekivali realno, ali eto, nadali smo se, neki mali trunčak nade je postojao. I bili smo svjesni, znači čim Đedović pročita te čestitke, znamo da će biti pored nje, njemu će sve biti jasno u tom momentu, jer on i tekako imao komunikaciju s nama. Pa zar nije pogrešno na polju prljavog WC-a? A druže, pogrešno je bilo i da se piju tablete zato što se ne može nabiti na nečiji, nemoj me zajebavati. Svašta je bilo i prije pogrešno, pa sada se divite pojedinim ljudima. Ne vi koji pišete komentare, ali većinom. I onaj, mislim smo rekao kad Đedović kad pročita te grupe, bit će mu jasno nešto, mada mislim jasno nešto, Đedović te kako zna, nemo da se lažemo, ali hajde, znaće i drugi, znaće Matora koja zna, znaće Lady D koja zna za nas, i puno njih i stariji i novi koji te kako su ono, pisali, očekivali ćemo mi podržati njih, ali nismo. Međutim, naravno, to nije unešeno. I onda je tako mi raspalimo danas te storije. I svi te storije nekako prođu ono lijepo zapaženo i lijepo, lijepa reakcija na te storije. Osim, lično u mom slučaju, tri grupe koje su mi se javile malo ono, odvratni način, a sve tri grupe su od Anite i Anđela. Znači, sve tri grupe su od Anite i Anđela. Prva koja mi je napisala kao, zar ti nisi bila od Lune i Marka podrška, rekao jesam i, kaže ona meni kao pa kao, zar je moguće da kao, i ja sam kao bila njena podrška, kao nikad ne bi kao, izvine sada, ovo kurvu Maju podržala. Pa rekao, jel si vidiš čisti profil, druže? Znači, kako ova kurva Maja, ova ti šta, časna poštena, ne razumijem. Pa ne, ono, realno, o čemu pričamo? Ljudi nisu realni, a nisu ni normalni. Nimalo realni. Kaže ona, pa kao da, kao što drugo je Maja, drugo je Anita. Koja je razlika? Evo, možda ti kažem koja je razlika. Razlika je što ova napravila ima dijete, rekao kao maloljetnica. Ne udaram u dijete nikad u životu, ne burala, nego kažem razlika je. Razlika je to što smo svi gledali prošlu sezonu gdje je sa njih petorcom nema šta nije radila, razumiješ, pa je na kraju završila u braku sa ženom. Pa opet, evo, ušla u ovu sezonu da raskine sa tom ženom, zato što je varala sa ženom, pa da kaže da nije to što jeste, nego ipak se odlučila za muško. Ne razumijem. Ogromna je razlika, pa meni nije ogromna razlika, džabe ono što piše ogromna razlika, meni nije. Ogromna je razlika što je Maja uzela nečijeg muža, bila ljubavnica, spavala s pojedinima, pa sve oni spavaju, sve oni to rade, realno. Ali hajde, niste vi pojedini shvatili koje je to. Pa to je u trendu da uzmeš nekog muža da je, znaš, to je danas pa normalno. Pa ne, apsolutno to, pa to sam prva ja pljuvala i tekako je kačula, pa ja kažem, da ako mi smo komentatori koji komentarišemo da tu situaciju, a da sad Maja izvinu uzme buba Anđela Aniti, i te kako bi mi svi pljuvali Maju, razumiješ? Bez obzira što Anita nije cijeća, ali bi pljuvali Maju u tom slučaju. Mislim, ko si je spetljaš tuđu vezu, kao što smo uvijek to radili, kad se petljala u vezu Lune i Marka. Ja prva zna da sam po njoj raspala, juhu, ne znam šta više nisam iskopala o njoj da bi ja to objavila, razumiješ? Pa kasnije kad je bilo sa Dalilom, pa kad je bilo sa ovom Alex, sve, svaki ružan postupak smo mi komentarisali realno u toj situaciji. Sam malo izvim, šta je Ljubav? You need. A, možda sam nastavio, samo moram sina do kalenda. Šta je rekla, nisam čuo? Izgasila je zvuk, pratit će se. Pitaj posle isto da čujemo kad bude završila što se tiče čestitki koje nam nisu pustili. Ako može da mi iskomentariše... Nevena kaže mora do toaleta. Ne, nego dete je nešto zvalo, pa je vjerojatno otišla.
Ako može da nam posle skomentariše njeno mišljenje i viđenje susreta Anel i Jasmina, znači to je isto interesu naše gledalce, ali kad se naravno završi, evo sve što ima čast. Evo, kaže, Ljiljana Lakić, narod vidi da Pink sabotira Maju. I Amela kaže, pozdrav veliki kraljici Tini. Hvala ljudi svima što pratite Milena Osmana. kaže, Žana i napad na Marinković. Žana napada Marinković non stop. Žana se istripovala da je reality igrač. Da li su je malo tamo gas, verovatno. Prošlih sezona je nije bilo nigde, sem sa onim dečkom koji je, eto, mlađi od nje, koliko, 10-15 godina, tako da... Tu sam. E, tu sam Izvijem ja... samo malo od ovaj do toaleta odla. Okej, samo ti nastavi, ja Da, ćutim i... pa sam uveđu vreme jedan komentar gdje kaže zašto pravi to nenormalnog normalno. Ali ko je rekao da je to normalno? I ko je rekao da je to moralno? I ko je rekao da je sve to, da su sve svetice unutra? To apsolutno niko od nas nije rekao. Znači, ja vam kažem, kad pričam o normalnom životu, realnom životu, o normalnim ljudima koje gledamo oko sebe, normalno da mi je bolesno da uzmeš ne samo od prijateljice muža, bilo čijeg muža, razumiješ? Normalno mi je prebolesno da u javnosti radim to što ne treba da radim u javnost, to je privatnost. Što mi se sad izgasilo, ne čuje mi. Ona je izgasila zvuk, pratit će sama. Opet se izgasila, verovatno opet dete pravi probleme. Žana napada Marinkovića, kaže, pitanje. Pa napada, ona kaže, istipovala se da je igrač neki ozbiljan, da to nije bilo u par sezona nigde. Sad je dobila tu šansu da eto, bude bitna i ona se sad... Znate, ona kad date nekom prsta, ona će celu ruku da vam uzme. To radi sa žena i napada. Eto, nema šta drugo nego napada Marinkovića. I Marinkovića mogu samo za jednu stvar da napadaju, nema gde da ga udere na drugi način, sem na tu decu. Njegovo, eto, i stalno se vade na to i to mu je nekako i najslabija tačka, moram priznati. I inače, Marinković je, ja mislim, jedan od boljih igrača tamo. Baš je elokventan, zna za crnim stolom i sve što on priča i vidi, otprilike vidim i ja, tako da... Ali, nažalost, gasi mu se. Nema pitanja, ne dežu ga, Tu kao što sam. vidim. Ala, ja Tu mislila stoji. da gasiš, mislila sam otišla. Ne, Ne, okej. nego pričamo o Ivanu Marinkoviću, Aha. da je dobar za sada igrač, ali da ga produkcija nekako gasi, Pa ja sputava. nisam ljubitelj njega i to svi znaju da apsolutno ne Dobro, odgovaram ali to. ima onu facu, Ne, ne, onu... ne, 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 ne zbog toga. Ne odgovaram zato što kad izašao iz prošle sezone imao je jako ružne komentare na račun muslimana. I iz tog razloga mi je ono baš odvratan, ali ako gledam realnu sliku koja, znači to uvijek ono odvojim sa strane ako pričam realno, ako pričam svoje iskreno mišljenje, još ne mogao organski da se razumijemo, ali ako pričam realno i te kako ima dobre komentare, jako dobro zapažanje, vrlo realno što se tiče mnogih stvari, ali sva ta priča koju on govori je znači ono što ne ide uz produkcijsku priču, uz priču produkcijskih igrača unutra, kvari to što ne treba da kvari i iz tog razloga znači se hejta, hajde što se on hejta, nego tolike kazne za svaku glupost, što je uzeo olovku u ruku, što je nekome šapnuo nešto dok je sastanak, pa hoće se derati da nekome nešto kaže, ne razumijem. A videla si istu tu olovku je sutra dan Miće uzeo i piše i nikom Da, ništa. to smo svi objavljivali, da, Zato upravo. kažem, postoje dupli aršini tamo, to me jedino nervira, nije igra za sve ista, tako da... Ne, ovo je propalo, ovo je propalo, ovo više ne možeš ni komentarisati. Prvo, ne samo što je to propalo, i ljudi koji su komentatori su postali jako fanatični, da se tako izjasnim. Znaš, ne možeš da kažeš ništa protiv nekoga ili neku situaciju da komentarišeš, a da te napadne njih 20 i druge neke strane, razumiješ? A, evo, bio u neku novu slučaj Jasmin Janjali. Znači, staviš jedan story gdje se smiješ Asminu, a ti si njegov hejter, ti si ovakva, ti braniš Aneli. Sljedeći je moj story, znači, pljujem Aneli, a što, je li on možda ovaj bolji od nje izgačula i s ovo, ono, pa šta da kaže čovjek, ono, jebot, pusti me na mom profilu da pričam šta hoću, ko će, a čita, nek čita, ko nije će, doviđenja i prijatno i to i to. Znači, Dobro, katastrofa. znači imaju i jedan i drugi fanove, to je bitno.
Pa realno, što se tiče barem posvećenosti mom profilu, vidim da puno više ima Asminovi. I okej, mi je to, hajde, apsolutno. Ali ne može da se kaže stvarno da li je sve slagalo onda, ne čini mi se da je sve slagala. Ali isto tako, kao što napisali na storiju, ima više stvari koje vjerujem Asminu iz razloga što sam vidjela na crno na bijelo neke stvari. Razumiješ? Da ne može da kaže da čovjek laže ako ti stvarno vidiš te slike, ako ti vidiš taj snimak, ako vidiš ti te poruke. Naravno. Neostavno. A opet, eto, sjetimo se poruka, prvo gdje on govori da nije pisao ništa dok je sa Stanijom, pa onda izađu sve poruke i tekako da je pisao. I u vezi odnosa i svega ostalog. Onda opet da je nikad u životu nije poljubio, pa slike kako se ljube. Razumije, znači, jedna i druga strana, ja kažem, meni su obojela, oboje su Jedna i bilo. druga strana i lažu i priča istinu, tako da, mada meni je to, mogo je to Milan Milošević da kaže, pa negde da varira, da budu isti, kao da su jedan i drugi lagali i pričali istinu, on je osu paljbu, davo je njoj na značanju, a njega je onako ugnjetavao, opet kažem, zbog te reality priče i zbog Pa eto. upravo da to kaže, mislim, na šta, bilo bi glupo sada da ti 8-9 mjeseci držiš nekoga da priča istinu i samo istinu i da sad ti nakon jednog ovoga sastanka ili šta je već ono bilo, spojavi i to je, dođeš da kažeš da si ti lažeš da su ovo, da su ono, a svi znamo da su Anil i Anita realno te neke glavnije koje su, hajmo reći, za tu pobjedu u toj elite. Eto, viš, ali mislim da kad smo već kod njihovih fanova, mislim da je tu Sita onako napreduje, ona najviše fanova izgleda ima, vici. Pa znaš šta, ne znam šta bih ti rekla, eto me za sekundu. Ajde, ajde. Kaže, Latinica Aner laže, fuj, odvratna je. Asmin je kralj, Sita je, nema, Site nema. Asmin je upravo, ali mora da opravda Aneli. Što se tiče Site i svega toga, i tu, znaš šta, Asmin i što se tiče te teme slagao, lično je on na našim lajvovima, sjećaš se na TikToku, došao i rekao da je vam ekskluzivu. Koju? Na snimku je Sita. Je li tako bilo? Prvo Znači, što je kod nas, da, zato što znamo mi tad bili tu i svi ostali u šoku i znamo mi tada počeli da pljujemo koja bolešna i sve i da jeste da takvu stvar kažeš. Razumiješ? Tako da oboje su lagale, oboje su petljali druže za sve pare. Kažem, eto, ova ima više dokaza vane, što ne mora, znaš da ova kad izađe neće nešto novo izbaciti, šta znaš šta će tu biti. Ne bi se ja previše petljala u taj njihov život. Ono što je meni najžalije i onda najbolnije je da je ona trebala da kaže svojoj sestri i svojoj mami pustite Jasmina da vidi svoje dijete ili da on lijepo kaže njoj molim te možeš se obratiti svojima da me pusti da vidim svoje dijete. A opet s druge strane dođe i kaže mislim da nije moje dijete. Pa što da gledaš ti onda dijete koje nije tvoje? Pa to, ma je, luda kuća, života me to ne bi ti znala Moram pomisliti. priznati da postoje ove emisije, gledamo na Pinku to, kako se zove to, DNK se zove emisija. Pa ima tu dosta dokazivanja tih, ljudi sumnjaju svoje žene, ali opet i da nisu njihova deca, ne Bože, opet vole tu decu jer su pored njih odrasla kao svoje dete, znaš. Osmane, meni je prebolesno, Ja sad za iskreno. Stefana čujem nije moje dete, pa normalno da neću da ga odbacim od sebe kad ga volim kao svog, razumeš? O tome ti pričam, ali možda čovjek ima pravo da sumnja. Pa naravno da ima pravo, ali mislim nakon 2,5 godine sad se sjetio druže da sumnjaš. Pa šta se radi dok su živjeli kod tebe? Ne znam, ima Pa svako ne, pa ne razumijem. Hajde, eto, i to sam čula razlog što sad sumnja, tek mu je došlo, sad kako je Aneli ušla, taj neki žika tema, ne znam, ma ne znam šta da ti kažem, prebolest. Ja bih voleo kad bude sve ovo se završilo, pošto ne verujem da će to dešavati u toku realitija, da se izvadi, eto, ako bude Ma ne, htjela, kako ne. dokazuje, to je 2 minuta posla da se izvadi taj DNK, pa eto i da dokaže, da stavi tu tačku, ako dokaže to, onda znači da je jasni lago za sve ostalo i Ali razumeš, vidi, u jedno mom slučaju, evo sad istrađuju da sam ja Aneli. I da zaista znam da je taj neko jeli, otac mom djetetu. A da taj neko je napravio sve ovo u vezi tog djeteta, ipak pričamo o djetetu. Znači ne pričamo o kamenu, pa ne bi ni o cuku čini mi se tako pričala, kamoli o djetetu, ali hajde šta ćemo, taj tema, pa i moramo uzeti im i usta. I da se dokaže na DNK da je stvarno njegovo djete, druže.
Znači, odrobijala bi životem. Prvo te bruke i sramote i ti đavola i što si mi dijete uopšte uvlačio, mada je ona je većinom uvukla i u tu prižu sve to, ali ovako bolešnju te vrste je on, nažalost, uvukao, nije niko drugi. A što je meni još bolesnije, što ne tiče se ni Anjeli ni Jasmine, nego se tiče osoba koje drže fan page-ove po Instagramu, TikToku, Facebooku ili gdje, da dopuste sebi da stave na story ili na objavu sliku djeteta maloljetnog koji uopšte nije zaštićeno u tom momentu i tog neke Zike, Žike, šta je već. To mi je još bolesnije. Jer mi kao fan page-ovi nemamo mi tu ni puno moj druže, ni nam je ko dozvolio, ni nam treba ko dozvoliti, jer prvi mi ne kačimo našu djecu, zašto bi mi kačili tuđu djecu? E to mi je još bolesnije od svega toga i više sam se bazirala na to kad sam vidjela posle njihovog gostovanja šta podrška pojedina radi, više me to isprovociralo nego sve to što su oni lagali. Niko od nas nema pravo ničije dijete ni da uzme usta, a kamoli znači da ga okačimo, a da ga ne zaštitimo. To mi je katastrofa od svih fanpage-ova koji su uradili, a bilo je zaista puno. Imaš loših ljudi, imaš glupih ljudi koji ne razmišljaju u tom pravcu kao ti i razumeš, jednostavno razmišljaju, to je ništa, kao staviću sliku. Možda kad bi stavio prst na čelo i razmislio kao sad ti što pričaš, ne bi to uradio, ali jednostavno 100 ljudi, 100 ćudi, ne možemo nikog sad mi da, znaš, naravno da nije dobro to što su radili i eto, slažem se sa tobom. Djevojčica se opet izgubila. Janjuša neću da uopšte da pominjem. Je li imamo još koju temu? Pa eto, daj ti reci šta imaš, pa eto, ja bi, mislim da smo već dosta dugo na ovaj Pa držimo. vidi, ona, ja sam svoj zaključak dala danas. Od srca se nadam da ovaj Saša neće zajebat koje ove sve godine što obećava neki reality pa ništa od njega. I da će da bude to nešto interesantno i normalno. Pa ako ništa, ne moramo biti ni komentatori ničega. Čisto da nas odvoji od ove gluposti i od ovih govana. I da oni normalni ljudi koji su nekad zaista gledali one farme, ja sjećam, na primjer, prvi moj otac je to gledao redovno, da se čisto odvoji da ne pravi rejting ovim govnima. Jer ovo apsolutno ništa nije zaslužilo. Slažem se sa Čekaj, Đavolicom, ali 100%. Željko je već napomenuo da će on ovdje imati neku farmu, sad ne znam o čemu Pa i se. od toga će biti cirkus, vidio si sam. Znači, ako budeš dobar, ićeš u elitu, ako budeš loš, ićeš na farmu. Sa vamo ćeš mi kopat, a vamo ćeš, izvineš, ići nešto drugo. Znači, robovlasničko društvo. Pa daj, molim. Pa ja bih prešao na farmu da radim tamo sa životinjama nego da sedim sa ljudima. Pa ne Majke. baš sa životinjama da radim, ali bi što čistila, kuhala, šta si još doradila u farmi, sijeno, ono, travu, pa bi života bi što Brate, ne ti bi. prođe vreme i nekako si opušteniji, brate, tu su ti životinje te. Veruj mi da bi ja pre to radio nego da sedim sa ovima vama. Što nemaju šta pa ugovaraju, svađaju se i biju se. Ja isto, ja Mislim, mogu povest. vidi, ovaj, Janjuša, imam Janjuša u glavi za ono sinova za Bosnu, što Ja je rekao, pa ne znam zaista, ali naravno da ne opravdavam to što rekao. Vidio sam da je sinoć bio pijan sada iz tog razloga, pa nije znao da se kontroliše. Jednostavno čovjeku Ja ispada. mislim da Janjuš Kako ne mu zna radi više šta će od slučaj, sebe. On ljudi toliko želi ne tu pobjedu. Izvini, ušla sam ti, nisam čula pričaš. ja čutim šta ti Ona, bi. rekao ovaj, on toliko želi tu pobjedu da on više ne zna kako da se ponaša. On se izgubio više u tim svim jadima. Znači, on ne zna više da li će biti sanjali, da li neće biti sanjali, da li da glumi žrtvu ili da ne glumi žrtvu, da li da glumi da je ono cool i ono humorističan kao nekad ili pak da bude ono kao sije bramo. Lik apsolutno se izgubio, pa čas jebe da izvinete i narod i podršku, pa čas narod nije budala, narod vidi. Odluči se, brate, samo 7 dana se odluči da vidimo ono realno ko si šta se. Daj, znači kad ide na kocki, dobar sam. Čim počnem da gubim, loš sam. Kad nisam prva tema, loš sam. E čim dobijem odmah i među prvima pitanje, dobar sam. Daj, živ. To da oponaša cara, sve više i više ga oponaša. Ono sa onim rehabom, bacanje stvarine, pa izbacivanje, pa kao nešto, nazivanje nekog nekim ružnim imenima. Pa slušam ga poslije, da, Asmina, Janjali, eto vidiš što je to isto i meni rekla, kasnije sam ja ikad ništa rekao što je ona meni je ovaj rekla. Pa druže, nemaš čime nisi nazvao, što trebaš više da kažeš, ne razumijem.
Tako da ono, a, da, to za Bosnu sinoć, samo sam klip pregledala, zaista nisam pratila žurku, ove žurke više nemaju smisla ni da se ovaj prate. Znači, bolestan, bolestan, apsolutno, ne razumijem koji je rekla, lepo si rekla, možda imitira Filipa Cara, ali meni svako ko imitira dugo lice nije identičan, nije svoj. Normalno. Nisi jedinstven, apsolutno, i gubiš automatski, to nešto se mi zainteresujemo. Biti samo loša kopija tog istog, tako da jednostavno, ili budi svoj, ili nemoj da budeš niko drugi. To mogu da kažem. Pa mislim da je to, ali vidite, meni nije jasno ti 10 mjeseci, hajde, on je bio puni 10 mjeseci, imao je tu prekida malo nesretnim slučajem, to okej, okay, shvatamo, ali onaj, on je pokazao ne znam koliko ličnosti do sad, razumiješ? Od Janjuša koji je, hajmo reći, ono, ako se sjetimo prve sezone, i tekako imao neke one fore koje, hajmo reći, nisu neke wow, pismene, intelektne fore, ali su bile smiješne, razumiješ? Bio je to on, bio je to Janjuš. E, kasnije, kako je car bio, kad su oni vidjeli da car je osvojio to nešto, ta srca ili šta već kod ljudi vani, e, on pokušava da bude on. Da, da, znam. Hrvatsko mišljenje o Stanislavu. O Stanislavu, šta mislim? Pa znate šta? Kad je ušao, hvala sam ga. I bio mi je stvarno okej. Okay. I izgledao mi je koji lik, ima svoju riječ, ima svoj karakter, ima ovo, ima ono. A onda sve više i više, kako gledam njegovu vezu sa Majom i sve to neko ponašanje i neko, ne znam šta kažem, glumljenje nečega nepotrebnog, ne mogu da kažem je ono ispo loš u očima, ali nije mi ništa je bio, da se razumijemo. Prije svega, prva glupost koju radio je pustio je djetetu koje živi sa njegovom bivšom ženom da vodi njegov profil. Dopustio je da njegovo, znači, dijete i supruga, a vidjeli smo svi da su itekako veliki fanovi zadruge, znači, komentarišu njega u tom momentu njegovu vezu. Sad zamislite vi da vi svoje dijete pustite koje je maloljetno da komentariše, izvinite, vašu vezu i vaše odnose u toj vezi. To mi je još bolesnije. Tako da mislim da mala se zaigrala realitija napolju, zajedno sa svojom mamom, pretpostavljam, jer mi je malo nerealno da dijete, brate, piše takve stvari. Ne kažem ja da je mala glupa ili nezrela ili nešto, ali ja ne bi, evo i sad imam 34 godine, pa ne bi se osudila nešto da komentarišem svoje roditelje i njihov odnos. Razumiješ, malo mi je to bolesno, ne da mi je ono bolesno. Nadam se, pa pazi, Đevoljice, mi možemo da o tome pričamo sad kao i ti što si, znaš, upoznata si sa realitijem, pa možda kažeš što je ostavio. Ali možda on nije u materiji bio da bi znao, recimo, da ne treba da ostavlja ćerci telefon. Pa možda nije u tom pravcu rekao, ajde, čuje mi ti telefon, profil, radi na tome kao naš, ono, zezaj se, i nije shvatio, bukvalno da je to malo ozbiljnija stvar, da ljudi mogu da te vređaju i da jednostavno da doživljavaš neke neprijatnosti. Sve to stoji, sve to super, ali onaj mala, i on je sam pričao u zadruzi, baš sam gledala da on itekako zna da je mala itekako upućena u reality, da je mala itekako gledala taj reality, da mu je ona govorila šta treba, šta ne treba, ko je kakav, ko je šta, razumiješ, a onda gledajući njegov profil da je on apsolutno skoro svim curama iz zadruge lajkao slike, samim tim dođeš do toga da možda im i ona neka je i u redu i u istinita kad kaže da je on na sve načine i pokušavao da uđe u tu zadrugu. Da se razumijemo. Znači, to kažem, ako bi gledali na takav način, ako bi sklapali te neke kockice, zaista nisi mi baš interesantno, onda bi ja sklapala te kockice, da svoj mozak opterećujem, imam preča posla, ali moglo bi se tako zaključiti, zašto ne? Izbacivali su do ne male milicije slike od Alex, od Maje, od Mione, ne znam koliko slika izbačeno da je on lajko to, razumiješ? Tako da svašta tu može da bude i bit će vjerovatno. Pa na početku mi se jako svidjeli Maja i Stanislav ko par, mogu ti reći, nekako mi ono energija njihova i sve, ne mislim na odnose seksualni, ponekom mislim njih dvoje kao ovako. Ali, što dalje to ide, sve manje i manje mi se sviđa. Kaži mi još jedno pitanje za tebe, da li on ima emocije prema Maji? Pa vidim. Da li ti to vidiš ili ne?
Pa, nažalost, i ne baš te emocije da vidim, iskreno da kažem. Više vidim, Maja je budala pa je budala, Maja je otkačena pa je otkačena. Nema tog da je bio sa Majom, a da kasnije nije bio, hajmo reći, među glavnim dasama tu. Znači, evo, ne znam nijednog da je bio s njom tu, a da nije kasnije postao neki frajer, da nije bio željan dalje, razumiješ? Tako da... Maja je tu odskočna daska za te eto, reality fanove, pa posle eto, i igrače. A opet sam, ajmo reći, gledala i neki dan ono, njihove neke prepirke, nešto malo, nisam se ispratila, každa najveća na njega nešto za vrat hvatala i to. To ima Maja u sebi, to ludilo, razumiješ? I to kad kažeš da se promijela, to ne može ona promijeniti u sebi. To kako probudiš družu, ujela, tako ona i reaguje. Znači, čarkala je ona njega, druže, cijeli dan sa onom budalom Urošem. Šta ti, ili odje sa Miljanom, druže, priča. Zamisli, ona odje sa Miljanom da priča, znači, da savjeti njoj Miljana, da. Miljana, he. Znači, dijele je tri koraka od ludnice, njoj Miljana da da savjeta. Moraš priznati da Miljana jeste, ima tu to što ima, ne kažem šta, svi znamo šta, međutim ona je tu i ona inteligentna je dosta Ne Miljana. kažem ja da je Miljana glupa uopšte, Ona da se nema razumijemo, granice sa ali... tim nekim nečim što nju eto, kažem iz dana u dan ona se menja, ali ako kad je ono realna i normalna onda je dosta jedna Da, ali pleta. kako ti od te osobe možeš, izvini, molim, da očekuješ realnost kad sam te danas dizala u nebesa, a sutra ti govorila da si najgora na svijetu. Da je on frajer Dasa koji je ušao da je takav treba biti u eliti, a idući dan, ma kakav ti, šta si ti zaljubljen u Mione, ti došao zbog Mione. Znači, razumiješ, ne bi ja baš tu rekla da bi ja očekivala realan komentar od te osobe. Milena isto tako zna de šta priča. Ona za crnim stolom će uvijek da kritikuje i da radi ono što je dobila nalog, ali ona de misli da nije bilo i da nema baš toliko gledanosti, ona će da jednostavno se pretvori u normalnog čoveka, kao i svi oni. Ne znam da li shvata šta pričam. Razumijem te, ja u Oni su potpunosti za crnim pričaš. stolom dobiju taj gaz da se međusobno pljuju da ovo da ono i Miljana pogotovo što sam ja provalio ima nalog da se bavi tim spuštanjem svih drugih parova a dizanjem Anđele i ovoga, Anđela i Anite a i sama zna da a ona to najviše mrzi ja mislim da radi i na kraju kad bude izašla iz realitija vidjet ćeš na TikToku šta će sve da priča šta je dobijala, šta je radila i To ćeš da vidiš kad bude izašla. Istina će izaći na videlog, preko Miljane. Da, pa evo, čitam ovako dole što pišu, ovaj Stanislav nije Razihljebović, Stanislav ne zna o realitiju, ne zna ovo, pa nisam ja rekao da je on gledao realiti 24 sata, ne možeš ti biti i MMA borac i voditi firmu i sve i gledati 24 sata realiti, to niko apsolutno nije rekao, ali da je bio zagrijan za realiti, takako je bio, nema se zajebavamo. I zašto da ne bude? Mislim, ako već ima tu želju i volju, a ima mogućnost da uđe i treba da uđe, što da ne? Svi koji žele trebaju da uđu. Ja sam za to da svi koji žele, neka uđu. Koji nemaju pametnija posla ili smatraju da... Pa, na kraju krajeva, kad bi oni svi dobili svoj honorar kakav i zaista potpišu, pa gdje bi oni te pare zaradili? Da. Pa, apsolutno nigdje. Što on, vama mu firma radi, on nije zatvorio svoju firmu, on nije nju stavio na stečaj pa otišao unutra, kako vidim po objavama da firma konstantno radi. Pa zašto da ne uzme još love? Pa realno. Vidite, pare od firme se valjaju pravdat, valja se kupovat materijal, valja ovo, valja ono. Ovo su pare koje on zaradio, čiste njegove. Da, mnogi koji gledaju misle da je to tamo lako, međutim, mnogi su se uverili da nije baš tako tamo kad uđeš, to treba duga priča. Ne možeš da uđeš, recimo, pripremljen, ne sad ću ovo, sad ću ono, nego te recimo iz dana u dan kao talasi da te nose, razumeš? Ti nikad ne znaš šta će sutra biti. Tako da ne možeš da predvidi situaciju, menja se iz toku dana. Pa i mi što kritikujemo i što pričamo o realitiju, nikad ne znamo šta će biti. Razumeš? Upravo to, evo danas da kaže da ova super, Jedno to pita, sam... sutra drugo, više ne znam Pa ja gde se se sjetim sviđa, kad teme... sam gde se ne sviđa. Da, sjetim se teme Bojane i Anđele. Nalijepla ja druža naveče, pljujem, psujem sve. Naveče on se ljubi u krevet, ja rekom budalo, hoćeš ikad začepit tu jezičinu, hoćeš li ikad se ugristi, ušutite. Ne, ja moram da to komentarišem, propašim Instagram.
Jedino što možda se predvidi, to je eto taj kraj, taj pobednik, i to se vidi na samom, na pola već realitija se zna ko će biti pobednik, tako da. Znaš To... šta, mislim da se ne može znati tačan pobjednik, ali se znaju 100% prve dvije osobe koje će se boriti za tu pobjedu. Pa to Kao ti što je bilo i pričam. prošle godine, većina su svi mislila će pobijediti Ana, pobjedi Aleks. Ko što je bilo Dejan i Dalila, svi su mislili Dalila će pobjeda i ona, znaš, pa pobjedi Dejan. I uvijek je to, kao bi Marko Miljković i Iva, svi su mislili Marko Miljković 100% pa pobjedi Iva. Znači, ono što možeš garantovati je prva dva mjesta koja su. A ko sad biti prvo, ko drugo, mislim da je malo teže da se shvati iz konta tu. Mislim, nije teže, ali mogu nas iznenaditi s tim da preokrenu. Da, da, baš tako. Ali čisto da kažu, evo vam sad neće biti kako ste vi pričali. Vidiš, to bi bilo to za večeras. Đevolice, hvala ti što si se javila, drago mi je, baš eto, mi je čast što si se javila, nismo se dugo ni čuli, a ni Juli nema ovih... Juli je prvo bila prebolesna, ja u životu nisam čula bolesnju i ona govori u životu da nije bila tako bolesna i baš je držalo dugo, a sada kuka kaže da ovoliko posla nije bilo ni kad je ono, u sred sezone koje im je ludilo sada. Tako da vjeruj i mi se skroz malo čujemo, ali se čujemo, eto mislim moramo da se čujemo, jer mi ako jedan dan se ne čujemo, to je panika, ko je, gdje je, šta je, da nije šta bilo. Gdje smo Da, se da, baš da. dovezali, onaj, nisu više, onaš, mi pojedini sad koji smo tili u nekim grupama i to više nije to ono admin sa adminom, nego nekako isto koja se znamo godinama i više diliš isto mišljenje s tim ljudima, ono, nismo napisali već troje identičnu misao, pišu samo na drugačiji način. Da. I zbog toga ne može da ulazi. Ja nisam ulazila zbog svog posla, zbog djece. A mali bi dobio alergiju na polen, ovdje je ludnica sa polenom. Evo ga, zato sam malo prekidala jer mu nosić suri, pa sam morala da idem da mu čistim Ljudi, nosić. Nisam gledajte puno, prekidala. ljudi, gledajte puno. Da. A od malo je specifičan Neko sam. je napisao, Nita je rekla da ulazi sledeće sezone, što znači neće biti prva. Da, ima istina, ako bude ulazilo, neće biti prva sigurno. Jer još niko ko je osvojio prvo mesto nije ulazio više Pa uvijek. ušli su kao gosti. Luna je na primjer ulazila u trećoj Ozuna, sezoni. Luna i koja Da. ne znam, ne mogu se setim baš. Ali kao gost. Tako da Dobro. to je neko pravilo realitija. Đevolice, mi ćemo se već čuti i da napravimo neki dogovor, da nastavimo da pratimo ovo, da li imamo razloga, da li su oni, mi nemamo ništa od njih i još nas eto i hejtu na neke druge načine, ne dozvoljavaju da Ali ubacimo. zamisli ti jednu veliku Ono nas televiziju, ponižavaju, a mi to jednostavno ne volimo i ja je bar ne volim i neću da dozvolim da me neko ponižava. Tako a da joj, razlikujemo vas ne ponižavaju, oni na 7 godina, mislim, pokušavaju, a opet, evo, nakon 7 godina plaše se naših komentara i naših čestitki. O čemu pričamo mi? A vidi, niko nas nikad nije vidio od njih. Mislim, dobro, početku nas jesu viđali, smo tada bili budale koji smo palili kamere, ovako kao ti sada, ali hajde ti spoznati javnosti, ali mi koji smo neutralni likovi, totalno, mi smo budale palili kamere misleći, znaš, niko to neće iskoristiti. Pa kad smo počeli da skače na sve moguće, više niko je ne pali normalan. Šta je? Aj, a? Ništa, da pozdravimo Sad ove ljude idem. koji su danas eto bili onako uz nas sve vreme. Ogromno broje. Hvala vam u ogromnom broju, hvala vam ljudi što ste bili kao i uvek uz nas, mi smo uz vas, tako da čuli ste neke, možda ne sve što ste hteli da čujete, ali ja kad bi stvarno počeo da se otvaram i To je da daleko pričam, bilo, ne? mislim, možda bi došli da me uhapse ovde, tako da bolje da ćutim, Ništa, da ništa. držim jezik za zubima, tako da eto, kažem onoliko tek koliko mi Svi je mi balansiramo dobro. tamo, znaš, ono i kao daj mi, kao da je dirigent, da ne pogrešim, da ne omanem, Evo, da ne inače, kažem nešto ne treba, ali eto. moram ja da se ubacim da kažem da sam se ja vezala za Juliju, za Đevolicu, znači kao da su mi rodna i rođeni. Da, se Juli pišem baš ono skoro svaki dan i tako eto, to sam samo htjela reći. Ljubimo mi tebe i volimo te puno i hvala što si učinila za nas, što si trčala po nenolike čestitke, samo što kupi jednu, jedna žena trči po drugu, samo što napiše drugu, trči po treću, tako da jesmo te malo iscimali gore dole, ali oprosti nam. Nije mi bilo teško, ali mi je žao što nam nisu uneli i hoću se zahvalim s vama, večerašnja emisija je baš gledana i da pozdravimo sve naše gledaoce i mislim ne moje, nego vaše gledaoce, ali da pozdravimo. Pozdravimo.
Osmano, da, Naravno. pozdravim sve ljudi. Hvala, hvala puno. Još jednom đavolice po stoti put večeras. Ništa, Hvala. moramo se uključiti kad mi djeca spavaju ovako, kad su budne, ne mogu Ljubi, trčavamo, pozdrav mi trčavamo. laku noć. Ti želim je lepo spavajte i Također. uživajte. Pa se mi čujemo nekom drugom prilikom, eto, da će Bog da opet svi zajedno na ovom TikToku, ako ne i uživo, nekada, ko zna u kom Ako kadu. Bog da, bit će, Tako bit da će. sudbina nanese, tako da, evo, veliki pozdrav ljudi, hvala što ste bili sa nama, Radio Kralj Elite, pa za neki dan ponovo sa vama, eto, čast mi je da ste bili tu uz nas i slušali. Možda smo neki razočarali, neki, eto, ali uglavnom da nismo varali, pričali smo istinu. Tako da, hvala puno, doviđenja, prijatno, gde god da ste. Ćao.